kada su teška vremena, svi prebiramo po sećanjima. A kada su muzička vremena drugačija, kada se promene, kada dođu neki novi trendovi, mi se svi vraćamo i sa nostalgijom sećamo nekih starih, dobrih vremena. Moji gosti su, kao što ste već navikli ovde, ljudi koji su ta stara, dobra vremena i obeležili. I takav je i večerašnji gost. A ko je on? Pa mislim da će najbolje sam to reći svojom pesmom. Ne bih dao svoje selo, ni šajka čun nije leče, a ni kazan od rakije u kome se šljiva peče. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio. Sela u grad odu, ne bih dao svoju njivu, ni bunarsku hladu vodu, pa me čude naši ljudi, kad iz sela u grad odu. Šumadio, šumadio, ko bi tebe ostavio, šumadio. Svadbe, jesen nam je najmilija, nigde nema tog vesela što ga ima Šumadija. Nigde nema takve svadbe, jesen nam je najmilija, nigde nema tog vesela što ga ima Šumadija. Šumadio, Šumadio, ko bi tebe ostavio, Šumadio. U ovoj stolici preko puta mene, kao što znate, sedeli su i sedeće mnogi velikani naše narodne muzike i inače velikani ljudi koji su obeležili 20. vek. E, jedan od njih je i moj današnji gost, Rade Petrović, kao što ste mogli već i sami da vidite. E, ali pre nego što ja njega uvedem ovde i pre nego što mi počnemo sa našim razgovorom i putom niz tu stazu sećanja, pre svega jedan uvod na početku, naša draga Lara Golubović je pripremila jedan osvrt na njegovu biografiju. Rade Petrović je pevač koga su, kako sam kaže, njegove pesme pobedile. Jer, iako nikada nije bio zvezda naslovnih strana i gost u televizijskim emisijama, udarnim terminima, hitovi poput Pastirice i Kud se žuriš, hej živote, decenijama se slušaju na radio stanicama, a ni posetioci YouTube-a poslednjih godina nisu imuni na njih.
Rade je jedan od retkih folk izvođača koji nije potekao iz seoske sredine, već sa beogradskog asfalta, što mu nije smetalo da zapeva stihove kao što su Ja sam seljak veseljak ili Melje melje stara vodenica, a za omote albuma slikao se i u narodnoj nošnji. Odrastao je kod Liona, a u mladosti je bio ne samo igrač folklora, nego i talentovan fudbaler, ali pesmi ga je okrenuo nokaut. Zbog opaske da je bezobrazan, izrečene posle jedne utakmice, udario je delegata Fudbalskog saveza Jugoslavije i tako završio fudbalsku karijeru. Posle vojske i ženidbe zaposlio se kao električar, a onda se uz podršku supruge i oca okrenuo pevanju. U njegovom slučaju bila je šesta sreća. Posle dva singla i tri dueta, pesma Ilije Spasojevića Kud se žuriš, hej živote, postala je hit. Njegova karijera potom je tekla bez padova, ali tiho i mirno, jer nije voleo da se mnogo nameće i eksponira u medijima. Iako među kolegama važi za veseljaka, jedan tragičan događaj obeležio je veliki deo Petrovićevog života. Smrt supruge Olge, sa kojom je dobio sinove Dragana i Zorana. Kada je prestao aktivno da se bavi pevanjem, sa kasnijom izabranicom Milom otvorio je dom za stare. I dalje voli da zapeva i priseti se uzbudljivih putovanja, druženja i anegdota sa Tomom Zdravkovićem, Vidom Pavlović, Snežanom Đurišić, Šabanom Šaulićem. Evo, čuli smo šta je Lara imala da kaže, ali pre svega dobro mi došao Rade u ovoj emisiju i nadam se da ti je udobno ovde. Ove stolice možda i nisu tako udobne, ali razgovor je takav da brzo prođe vreme svakako. Pa ja sam navikao na ovakve stolice, s obzirom da sam dugo na estradi. Koliko si vremena od toga proveo u kafani? Kažu godine koje imaš, godine u kafani se ne računaju. Znači ti zapravo imaš jedno 20 godina. Pa, toliko. Da, jer od svih zajedno si ostatak proveo uglavnom u kafani. Sigurno, da. I kako izgleda taj život nekada u kafani i danas? Jel ideš i dalje u kafanu? Pa ponekad. Nemam ni vremena, ali neko kad kaže dobro se držiš levo desno, ipak godine čine svoje. Ne može onako, nekad sam mogao dan i noć da sedim i da pijem. Sad samo noć? Da. Sad samo noć? Pa sad ne može ni noć. Nekad, ja nekad sa sebe umem da kažem, nekad sam se treznio 3 sata, sad se treznim 3 dana. Boga mi nije isto. Jeste, nije. Nije isto, usporilo se. Da. Ali mi ne usporavamo nikako, mi samo možemo ubrzati ovde neke stvari. No, pre nego što bilo šta počnemo. Prvo pitanje, ja uvek volim da pitam svoje goste, zašto tebe nema toliko u medijima? Ti si napravio veliku karijeru. I stvarno si neko ko ostavio ogroman trag i u muzici i svojim hitovima i pesmama, ali čini se da nikad nisi bio miljenik medija. Pa nisam. Verovatno sam nešto drugo trebao da radim, da vučem novinare za rukav, da ovo, da ono. Ja, u principu, nisam neki mekan čovjek da kažem da nisam prodoran i levo desno, ali baš u toj profesiji mojo koju sam ja odabrao, posle svog zanata i sve otišu pevače, verovatno sam tu nešto stagnirao što se tiče tih medija i sve to. Šta znam, ja to ne mogu da objasnim. Ja uvek kažem, mene su pesme pobedile, ali pravo da ti kažem, ti ne želim se mnogo. Nisu pobedile samo tebe, pobedile su one mnogo, inače su pobedile tvoje pesme. Jednu od njih smo čuli na početku, Šumadio, ko bi tebe ostavio, to je jedna možda nezvanična himna Šumadije, moramo reći tako. Druge ćemo čuti sada tokom emisije. No, kažeš, nisi mekan čovek, pa dobro, to da ti nisi mekan čovek, to je ustanovio svojevremeno i izvesni delegat Fudbalskog saveza tadašnje Jugoslavije, jel tako? Ti si? Ajde da krenemo od početka, kako je to došlo do toga da ti si igrao fudbal? Da. I nisi postao fudbaler, zašto? Ne, pa nisam, na jednoj utakmici sam udario delegata i onda me pod savez kaznio 6 meseci. Tad su počele utakmice da se kažnjavaju po utakmicama. Mene oni odbiju to i kazne me 6 meseci da ne igram. I neki Ljuba Mas, neki Sabobudera, moj drugar, u stvari stariji od mene, koji je bio profesionalni igrač u kolu, a držao je u braći Stamenković i imao je svoju grupu. On kaže, ti si muzikalno levo desno, ajde, kaže, da probamo folklor. Ali ja odem tamo i posle 2 meseca on mi kaže, treba 3 igrača niska, ide se za Englesku, to je 60. godina bila. Dobro. Ide se za Englesku, treba da, ako možda položiš audiciju, Branko Cvetković. Ja odem, pošto sam svirao i frulu, ja odem i položim audiciju i posle 3 meseca, 3 spleta,
sklepamo dobro i za Englesku sam 60. godine išao. Kako je izgledao taj put? Sa Brankom Cvetkovićem. Odlično. Je li tad bilo, tad je bilo teško izaći iz zemlje ili je tada bilo... Teško, teško. Tad je bilo to hit kad ti ideš, naročito ja, sa Bulbudere gore, sa Zvezdare, ideš među prvima. Tako da... Nego da se vratimo na ovu situaciju. I ti, kako je došlo toga da ti nokautiraš toga čoveka? Pa ja sam se zakačio na igralištu sa jednim, pošto je igrao Leo Halfa, ovo je bio polutka. Posle smo kasnije se streli u Nemačkoj i pričali, evocirali uspomeno. Mi se zakačimo i taj trener, pokojni Baja, on me zameni da me ne bi izbacili. I taj delegat je komentarisao sa pokojnim Ingetom. Gore komentarisao da je ono Halfić, ja znam, on je oštar igrač, da inače su me zvali nadimak Rade Rende, da sam bio oštar igrač. Rade Rende. Da, da. Onda je komentarisao kako sam ja kriv za to, levo da sam ja priđim i udarim čoveka. I ni pet, ni šest, nego pa ajde. Pa da, udarim ga. Pa ajde. I ovaj, kako, Inge, svakom besnicom. Inge meni udari šamar. Pa je pa ništa. I to nastane, kaže, vas da se vi volite. Znaš, kaže, koga si, kaže, udario levo, desno, ja nisam znao koga sam udario. Ne znam koga sam udario, ali znam šta sam uradio, sad da. Je gotovo, više da. Nema nazad. Da. Ali, iza toga počinje tvoja muzička karijera, nego što mene zanima, da li misliš da je fudbal izgubio time što si ti ipak prešao u pevač? Ne. Nije. Izgubili bi, pevačka grupa bi izgubila. A pevačka grupa bi izgubila, znači prava stvar se desila. Bez obzira što ti nisi svesno pretukao čoveka, to je bilo dobro. Da, dobro. Da. Pa kaže bi, čoveku u životu mora samo moment jedan da se desi i promeniti život ovako. Ti si čist primjer onoga ko zna zašto je to dobro. Da. Pa eto tako, ko zna zašto je to dobro. I pevao si tada, kulturno-umetničko društvo, kako dolazi do toga da ti snimiš svoju prvu pesmu? Pa 67. smo išli za Francusku. Sa Brankom Cvetkovićem i šef orkestra u Cvetkoviću je bio pokojni Mija Krnjevac. A u Krnjevčevom orkestru je svirao, sad moram da kažem, svi pokojni Zlaja violinista, verovatno ti je poznat. Kako ne? On me čuo, pošto su mi u društvu zvali Bađa, on meni kaže, pošto je mucao kad je pričao, on kaže, Bađo, kaže, ti bi mogao da snimiš i ploče. Ja kažem, kakva ploča? Ma kaže, mogao bi. I kad smo se vratili iz Francuske, moja pokojna žena je isto bila solistkinja u Branku Cvetkoviću. Ona je već prekinula da igra. Ja kažem ženi, ovi mi nude da snimi ploču, ja ne znam, ja moram napustiti posao. Radio sam na železnici kao električar. Dobro. Prešao sam tamo da bi imao slobodne dane kad putujemo negde. Jer to je železničko društvo. I 67. snimim prvu ploču. Napustim posao i krenem. A pokojni otac mi kaže, šta ćeš? To ti je karijera od 5-6 godina, levo, desno. Šta ćeš, kaže, to je, šta ćeš posla? Aj, kaže, pomoću ti ja polako. I prva moja tezga je bila Kalimenska terasa sa Acom Matićem. I onda ostalo sve uđe nekako u istoriju sve posle ide toga. Po svojim, znači, koje su sreće? Bile pesme na tom prvom albumu? Pa, pevaj mi druže, pesmu mog života, tako se nije se ni čula. Meni se čula četvrta pesma po redu, sa Koviljko Mić, sam snimio one Zemunka. Bašto moja, bašto mala. Posle toga sam ja, što kažu ono, narodnjačke ubo, ono kuće žuriške živote, 71. godine. I onda je to krenulo sve svojim putem. No, kada si sve to počinio i kada si napustio taj posao električara i krenuo u ovu priču, neku novu životnu, kako je bilo, kako je izgledalo u to vreme raditi? Tada se radilo po restoranima uglavnom. Pevači nisu imali velike turneje. Turneje su bile su zajedničke uglavnom, je li tako? Pa jesu. Bilo je tu i koncerati levo, desno, ali ja sam svoje vremeno bio u grupi Šabana Šalić, ja, pokojna Vida, Snežana Đurišić. Bili, ali sam ja, naprimjer, meni se više isplatilo da idem u kafanu da pevam. Više para ima da pevam svadbe nego da idem na koncerte. Toliko je para bilo? Da, da. Kad je bilo... A je li bilo problema po kafanama? Pa i tu i tamo. Sve zavisi od tebe. Jesi ti nekad imao neprijatnu situaciju? Pa imao sam. Prvo, kad sam pevao kod taj poznate kafana, bila je razvod braka u Grinovcima. Dobro, znam. Tu sam pevao. Tu sam pevao i... Ja mislim da je dan danas to nešto postoji. Pa ne. Neka koja se zove tako. Neka koja se zove tako. Ne ta konkretno, ali... Da. I tu sam pevao, tu je bilo... To je bilo puno
od 8 se peva, ja u pola 8, to je bilo puno, nije važno koji je dan bio. Bilo je drugo vreme, bilo je para dosta, srednja klasa je imala para. Tako da je svojevremeni pokojni Buca dolazio i kaže, ja sam, kaže, Rale, kaže, nanjušio pare, kaže, iz dvorišta. Kako si našao ovaj restoran? Međutim, ja sam pevao sa Ljiljom Mitrović i njenim mužem u centralu i mene je vrbovao Mića, pokojni gazda te kafane. Odade da pređem kod njega, ja mu duplu platu tražim, ono mi da i... I tako krene? Da. A koji su problemi bili? Je li bilo problema? Pa problem odmah prvo, Zemunci su naletili, tu smo se malo... Ne znam zašto je mene zamenio sa nekim, ja sam malo dužu kosu imao i zamenio mene Titi, a ja nemam pojem, prvo već je došao do pevao. I tu se pobijem. Sa kim? Napoljeno, sa nekim? Iz Zemuna nekim. Neki zemunski tamo ljudi, aha. Ali posle toga je sve bilo uradno. Tad se tuklo onako na ferku, tad nije bilo... Da, nije bilo. Ovo izađe napolje. Ja sam izvao, idete jedan po jedan, ali oni... Ne. Posle smo postali dobri prijatelji. Čuli su možda kako je prosao ovaj delegat, tako vele, bolje da ne diraju. Posle sve bilo u redu, dolazilo se i pevo i na veresiju, pa kad idu, kad išaniraju ljude, onda dođe plat. Kad odu po platu. Da. Dobro. A reci mi sada, kako je došlo do toga da snimiš pesmu Pastirica? Pastirica, pa pošto sam... To je isto jedna od tvojih... Da. Prepoznatljivi pesama koja može se reći da je tvoja lična. Pa ona je, jeste lični karakter, ali ona je, ja sam, što kažu, nju nanjušio, to je snimak iz Pariza. Iz Pariza bilo takmičenje. Nisu je prepoznali. Jedan festival, ona je jedini koji je održao u Parizu. Znam to. E, tu sam ja pevao, međutim, mene je nesreća uvatila tad, mene je zabolao zubi, pokojna Mirjana Barahtarević mi je stavljala lek u zubi. Ja sam i zaboravio i strofu, i sve sad dobro, toliko me je bolao zubi. A trebali smo imati turneju po Bosni, ja i Šaban, i ispalo da ne idemo i baš dobro, natekao mi zub skroz. E, 87. ja snimam novu ploču sa Radetom Vučkovića, kaže, ja ću presnimiti Pastiricu. On kaže, ne, šta će ti stara pesma? Rekao, ta pesma nije našla svoje mesto, vidjet ćeš. Jedini hit na toj ploči je bila Pastirica. To je znači, posle 10 godina sam snimio. Evo, spomenuo si Šabana Šaulića, ja slučajno znam da je Gordani Šaulić, to je jedna od onih pesama. To je pesma koju ona uvek naručuje isključivo i to je tako, tako da, eto, u porodici Šaulić svakako je omiljena ta pesma, ali hajde mi, omiljena je ne samo kod njih, nego omiljena svuda, pa daj mi da je čujemo sada, pa ćemo nastaviti razgovor. Dana gase, pastirica kose plave, u sotono šetala se. Pastirica kose plave, u sotono šetala se. Odal je bila rodin, kojo zlatne kose dane, hvala onoj crednoj stazi, što je vodi kroz livade. Odal je bila rodin, kojo zlatne kose dane, hvala onoj crednoj stazi, što je vodi kroz livade. Planine lomac ide, lomar je ulomio, pastiricu kada vide, kao da se skamenio. Pastiricu kada vide, kao da se skamenio. Odal je bila rodi, kojo zlatne kose dane, hvala onoj crvenoj stazi, što je vodi kroz livade. Odal je bila rodi,
crednoj stazi što je vodi kroz livade. Daj mi ovaj cvetak, kad mi lova nisi dao. Bože, daj mi ovaj cvetak, kad mi lova nisi dao. Odali je bila rodin, kojoj zlatne kose drage, hvala onoj cvetnoj stazi, što je vodi kroz. Odavni je bila rodin, kojoj zlatne kose dane, hvala onoj crvenoj stazi, što je vodi kroz livade. Evo, dok smo slušali ovu divnu pesmu, malo smo ovde prebirali po nekim još sećanjima, a put ćemo bolje svedočanstvo prošlosti od ovih fotografija koje smo ovde sada. Ovo je neki tvoj izbor fotografija. Ja bih počeo od ove, stvarno, ova mi je nekako upečatljiva. Šta je na ovoj fotki? Koliko si godina ovde imao uopšte? 12 godina sam imao tu. Bio sam pionir, vatrogasac. To je vatrogasno društvo bilo gore kod Liona, u stvari kod Lipovog Lada. Uh-huh. Tu je moj kum imao tamburaški orkestar. Ti si tu rastao? To je jedna nova godina. Molim? Ti si tu rastao u tom kraju? Da, da, da. To je tvoj kraj? Kod gradske bolnice, tu sam rođen. Batutova već i taj potest. Pa Čingrina, ugao Čingrini i Šarpalinske. Gde je pumpa? Znam kraj. Da. E, tu sam imao i tu sam pevao i svirao frulu na toj novoj godini. Imao sam 12 godina. I imao si, vidimo, i kapuljaču. Da, da, imao sam. Imali smo, to su bili pioniri, bilo je nas 30 i nešto, mi smo marširali ispred Tita kad je bila parada. Dobro. Da, to su kako marširali. Izgledalo tada dobiti poziv da marširaš ispred Tita? Pa, bilo je lepo. To su bila neka druga vremena. Da, da. Si ti bio u partiji, član partije ili ne? Ne. Kasnije, mislim. Ne. Nikada. Ti si pripadao partiji muzike, šta će ti drugo? Pa dobro, ja sam se... Bio sam talentovan i za fudbal, i za pevanje, i za igranje, tako da sam imao prolaz uvek. Nisi morao da budeš član partije. Da, nije me stalo, moraš da budeš u partiji. A evo, jedan od talenata, spomenuo si malo pre, je sviranje i frule. I evo ovde upravo vidimo jednu od fotografija. Pa to je u Londonu. Tada, te godine... To je tada baš ovaj London koji smo malo pre spominjali, da, je li tako? Da, to je to. Možda ne znaš, ali Sava Jeremić je strašan uspeh imao u Engleskoj sa frulom. I onda, verovatno, ja sam posle 3 godine otišao sa Branko Cvetkovićem tamo. Dobro. I uvrstili me da sviram i frulu. To je strašno bilo. To je jedno pozorište koje je imalo galerije. Mnogo, mnogo lepo, nego ovdje snimaju, samo su snimali ovako. Tako da je bilo mnogo lepo. I onda je počela tvoja muzička karijera negde i sada da vidimo samo šta ovde sve imamo. Ovde spominjali smo razne ljude, pa hajde kratko ćemo, znači ovo je sa Radetom Vučkovićem. Ovo sa Radetom Vučkovićem, moj kompozitor. Tako je. Da. A ovde je ekipa, vidimo, isto, koju smo malo pre neke od njih spomenuli. Evo, ovo sam primao zlatnu ploču za Kuce Žuriške živote i pokojnog Ilija Spasovića pitao Safet Isović, kaže, ko je taj klinac koji snimio, molim te, upoznaj me sa njim. I onda smo, to je bilo u domu sindikata, tad je bila najveća sala, i onda sam se upoznao sa Safetom i slikali se. Dobro, a ovo je... Ovo si ti u pratnji orkestra Radio Televizije Beograd, da, da. Vidimo Đokića iza. Hit parada. Evo i pokojna Radojka. I Radojka, isto hit parada. E, a ovde si sa svojim prijateljem, pecarošom, da, saradnikom. Šaban, Rade, Goca, ja, to je bilo na taj Šmajdanu. On je tad pevao dva Galeba Bela. I ekipe. Da. To je bilo nekada davno. E, a sa Šabanom si igrao i fudbal. I to u onoj estradnoj, takozvanoj ekipi. Tako da vidimo ovde nekoliko slika na kojima vidimo, evo vidimo i Boru Đorđić, evo Šaban je tu, Bora Đorđić, Miša Mijatović. Miša Mijatović, Haris,
Haris, onda... Pa ne znam ko su pa još ja ljudi, morali bi... Setim, Miroslav Ilić, vidim ga tamo negde dole. Da, Miroslav Ilić, da. Da, i ovde imamo još jednu, evo, znači evo si ti. Vidim koga ja ovde još mogu da prepoznam, ni ja ne poznajem sve, a kako li će tek narod prepoznati. Ali bila su to neka druga vremena. Da, da, evo vas da. Ovde, vidimo i Jovu Radovanovića. Pimpek. Jao, da, Davorin. Da, Davorin. Tako je. Da. Kako je izgledalo posle toga? Jeste se više provodili na terenu ili posle toga na žurnu? Aj, posle, tad je ovaj Haris, kad smo išli, imali te treninge, nudio Šabanu pesme, ove koje je on snimio, ono, i tebe sam cit kafanu i sve, aha, tako da sam ja poslao taksistu da donese harmoniku od mene kuće, da Haris mu pokaže pesmu i Šaban nije to da uzme. I tako je, posle toga Haris krenuo. On je tako je počela Harisova karijera. Da, mislim, ta, nastava. Ta solo, nastava. On je imao pre toga Sare Rome. A ovo je na treningu, uh-huh, na treningu Miša Mijatović, Jova, ja i Kuka. E, Kuku ćemo malo kasnije spomenuti, da, evo ga i on ovde. Njega ćemo malo kasnije spomenuti, malo pre smo spominjali Šabana, pa da vidimo i ovde imamo sliku. Ovo je jedna slika sad, što kaže naš iz Nemačke. Mm-hmm. To smo bili na turneji. I ovo su isto, kada govorimo o sećanjima, ovo su slike iz tvoje... Ovo je slika sa mojom pokojnom ženom koja je umrla 87. godine. Pa ćemo posle nastaviti da... Što se tiče... Kako je, vi ste se venčali, živjeli ste zajedno, ti si ostao udovac mlad? Pa jeste, ona je 80, znači u 46. godini sam ostao udovac. Je li bilo teško tih dana, kako izgledalo? Kako da nije, dva muška deteta, a ja. Samo sva sreća sam se bavio ovim poslom, pa nisam morao da ustajem rano da idem na poslu i tako. Tako da sam bio sa decom i to. Sin je tek došao iz armije, ovaj stariji. Tako. Ovo je sa svojom... Ovo je sa turneje, to je Orebro. Sa turneje po... Tu si isto sa pokojnom suprugom. Da. Ona je bila solinskinja u Branku Cvetkoviću. Imamo ovde neke, ovo je po selo Kalemegdan, jel tako? Da, po selo Kalemegdan. Tako je. A imamo malo i iz Australije ovde, znači kao pevač si obišao i do veliki deo sveta. Da, to i... Ovo je sa orkestra Daniluška Vukovi dani po Australiji. Ja ne znam, tu nisu skenirali onu sliku sa Šekularcem i Šekularac je tad išao sa nama kad je ostao u Džastu. To je bilo tada, jel? Da, tada. Dobro. A ovde si vidimo te jednu sliku sa Nedžadom Salkovićem, nego ja bih sada ovu koja su negde najaktuelnije. Ovo je tvoja supruga, Mila. Da. Je li tako? Da. I vas dvoje sada zapravo držite u ovim tvojim, kako bih rekao, estradno-penzionerskim danima. Da. Držite dom za stara. Dom za stara. Zove se i sadašnja moja žena, ona je htela, pošto smo normalno imali uspomen, pričali svako o svom životu. Uh-huh. I onda ja iz priče kako sam ženu imao pokojnu levo desno, ona kaže, pošto si dobro ženu imao, one imaju sličnosti po karakteru 95%. Uh-huh. Kaže, onda ćemo nazvati dom, ako se slažeš, dom Olga. Po tvojoj prvoj ženi? Po prvoj ženi, da. To je baš onako zanimljiva jedna priča. Kako da ne. Potpuno atipična za današnje divan, ljude. Divan je čovek. Koliko dugo ste vas dvoje sada zajedno? 14 godina. 14 godina i funkcionišete besprekorno? Besprekorno, daista, nemamo problema nikakvih, tako da je šteta što se ranije nismo streli, mislim. Neke stvari nam dođu kada treba. Da, tačno. Neke stvari nam se prosto nameste kada treba, a neke stvari dođu i malo kasnije, no da ne bismo mi mnogo o tome sada više pričali, prosto život prolazi. Da. Pa kaže i tvoja pesma Kud se žuriš, hej živote. Hajde da čujemo pa ćemo da se vratimo na razgovor. Kud se žuriš, hej živote, stani malo kad te molim, što da
nosiš moju mladost, kad znaš da je silno volim. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, da ispunim svoje želje. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, da ispunim svoje želje. Samo jednom živi, što se žuriš, te živote. Žao mi je da ne vidim u prirodi sve lepote. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, da ispunim svoje želje. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, da ispunim svoje želje. Da sačekaš da godina koja prođe, da proživi u mladosti, da mi starost još ne dođe. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, da ispunim svoje želje. Ti prolaziš i odnosiš ljubav, sreću i veselje. Stani malo, hej živote, da ispunim svoje želje. Svi znamo da je šećerna bolest danas izuzetno prisutna među stanovništvom. Ono što je takođe poznato je da to nije bolest, to je jedna bolest koja, kako bi narod naš rekao, je onako podmukla. I ona ne samo da čovjek od nje boluje, nego zbog nje dobija i druga oboljenja i trpi mu ceo organizam zbog šećerne bolesti, odnosno dijabetesa, kako bi se reklo. Sa nama i u ovoj emisiji primarius dr. Petar Borović, pa da malo pojasnimo ljudima šta da učine za svoje zdravlje da ne bi upravo bili izloženi tome. Dakle, koje su to vrednosti šećera, da za početak krenemo o tome, kako su vrednosti šećera danas mere i koje su to vrednosti šećera koje se smatraju kritičnim? Hvala. To je slatka bolest. Ljudi kažu slatka smrt, pričamo o slatkoj bolesti. Višak šećera je metabolički problem. Previše šećera guši organizam, pada imunitet i oni nam najčešće dolaze kad dobiju neku infekciju. Onda je kasno. Ili se zamuti vid, ili strada srce. Znači, hoćemo da ljudi shvate. 730.000 ljudi u Srbiji ima šećernu bolest. 250.000 ljudi nije registrovano. Smatra, nema veze, pa ne boli ništa. Povišen šećer, 24 sata prelazi u masnoće. I to ne gadne masnoće koje oštećuju krvne sudove. Povišene masnoće, 24 sata oksidišu i postaju otrovne. Organizam, da bi nas spasao život od otrova, ubacuje ih u dubinu krvnog suda, počinje otvrdnjavanje krvnog suda, počinje sužavanje krvnog suda, počinje proces
neko dobije ranu na nozi pa dođe, noga krvari i na kraju se završi amputacijom. Da, krenom i sa operacijom. A nije moralo. Neko dođe zbog imuniteta, neko dođe zbog slepila, jer su oštećeni krvni sudovi oka. A moglo se jednostavno rešiti. Ali to hoću da kažem, tada je već prekasno. Tačno. To je problem. Tačno. Problem je što je tada već prekasno. I onda, kako učiniti da, da do toga ne dođe? Koje napraviti su to emisije na televiziji. I ljudima skrenuti pažnju na to šta treba da rade. Jer televiziju uđe u svaku kuću. Tako je. Ulazimo svuda, tako je, ulazimo u svaku kuću. Mi se i trudimo zaista da našim gledalcima i skrenemo pažnju. Znate, gde je problem? Prvi 10 godina. Čovjek ima šećer i savršeno se dobro osjeća. I kaže, čekaj čoveče, onda počinje bajka, lekovi su otrovi, neću da se trujem, neću dijetu, hoću da jedem torte, meni torta odgovara, meni alkohol odgovara i šećer napravi haos. Prema tome hoćemo da ljudi shvate, ako biste radili preventivu, već ako, recimo, niste uzimali dovoljno voća, 4 negativna poena, imate problem sa vidom, 2 negativna poena, rodbina ima šećer, 2 negativna poena. Znači, poeni se nakupljaju. U jednom momentu vi se zaprepastite, zar je moguće da sam ja dobio. Nemojmo čekati momena, zar je moguće. Ti se poeni zapravo zbrajaju i to je problem, ali nikada ne prestaju da važe. Nekad, sem ako ne uradimo nešto povoljno za sebe. Nekad se i množe. Povišen šećer, ode srce. Povišene masnoće, u to ide treći paket povišen pritisak. I znači, ljudi doživljavaju teške stvari, a sve se moglo izbeći. Šta ste učinili za svoje zdravlje? Znači, promenite način ishrane, šetajte što više, bacite cigarete, kafa isto diže šećer i probajte. Preparat G132 plus Natural sadrži 5 antioksidanasa. Fantastičan preparat. Uzeli smo najbolji iz prirode. Nemci ga proizvode po najvišim standardima Evrope i sveta. Lako se podnosi, pakovan je u kapsule, stavite na jezik. Nemojte staviti, ljudi malo pogreše, stave duboko na jezik, tamo su centri za gorko i onda kaže, ja gorak je. Ne, uopšte nije gorak. Stavite na početak jezika, prednja trećina jezika, mali gutljaj vode, nećete ni primetiti kad je kapsula otišla. Tako se radi sa svim lekovima. A ne stave duboko, kao bit će mi lakše kad brugutam, želo se skupi i ne bude ništa. I onda imaju prosto negativnu asocijaciju. Jeste. Preparat G132 plus Natural snižava povišen šećer. Ima 5 komponenti koji to jako dobro regulišu. Snižava povišen pritisak, namenjen je ljudima koji imaju povišene masnoće. Znači, sasvim solidan preparat i što je najvažnije, jedan od najvažnijih faktora rizika da nastanak šećera je povišeni slobodni radikali. Oni oštete pankreas. Dobro. Preparat G132 plus upravo blokira te glavne faktore. I ako imamo u porodici neko koji ima šećernu bolest, ako idemo sa preventivom preparata G132+, ogromna je šansa da se nikada kod nas neće pojaviti šećer. Ako se pojavio, onda uz lekove pomaže organizmu prema tome za dugo zdravlje, dobar život, dobar kvalitetan život, preparat G132+, i G-Kids za naše klince sa 7 antioksidanasa i jako prijatnog ukusa. Tako je. Dakle, nemojte čekati da bolest dođe do vas. Do neki gangrene, onda šta? Ne, to je gotovo. Kada dođe do tih stvari, onda zaista bude nekada čak i prekasno. Vrlo često bude prekasno. Da ne bi bilo prekasno, samo je bitno da na vreme povedete računa o sebi i o svome zdravlju i da koristite ovakve moćne preparate kao što je G132. Profesore, hvala vam na izdvojenom vremenu i sljedeći put ćemo opet neku temu zanimljivu ovako načiti. Svašta naučim ja od vas. Evo nas. E, to što ja držim ovo zvono, to ne znači da je nam odzvonilo. Znači, da odmah bude jasno, ta tekstvo nije. Spremite se, momci. Spremite se, momci. Ispred produkcije smo spremili teške zadatke za vas. Tako je, došao nam je naš dragi gost ovde. Mislim, on je već praktično i domaćin u ovoj emisiji zajedno sa mnom. Mikica Gačić. Mikice, dobrodošao pre svega. Hvala. Ponovo, uvek je lepo videti te. Znam da se trudite. Pozdrav svim gledocima i vama. Znam da se trudite vi da nama zadate teške zadatke, ali mislim da mi uspevamo da odgovorimo iz nedelje u nedelju, znači ozbiljno da odgovorimo na sve izazove koje sledete pred nas. I zato smo i ovoga puta ovo zvono ovde doneli, da bismo u vreme digitalno vreme mi bili analogni. Tako, mi smo i dalje analogni, ali je zato produkcija digitalna. I zato ćemo sada opet da zavrtimo naš rulet takozvani ili naš točak i tu ćemo da vidimo šta će ispasti od pesama, šta će nama danas zadati. Evo ovako, Rade, možeš slobodno ti sad da jednom pozvoniš. To je to, dovoljno je.
Vidimo. Vrti se, vrti. Šta kaže? Kaže ovako. Pa ne znam da li ovo znate vi, ovo je sad za Radete zadatak, ali ti znaš, Mikici, sigurno, a vidjet ćemo i Rade sigurno zna ovo. Krnjeva, zašto te nema ljubavi? Kreni odmah. Zašto te nema ljubavi, što mi ne dođeš, dođi mi, jer kad te nema kraj mene, tuža mi je živo bez tebe. Rade, opasan, a ne spušta intonaciju, nema. Znači, već 50 godina i više. Ne. Ali dobro, Bože moj, da vidimo šta će meni sada da padne. Znači... Da li je meni odzvonilo? Dobro, vidimo, malo pre smo imali, aha, da. Malo pre smo imali jednog velikog autora isto. I veliku pesmu. Imamo i sada jednog velikog autora za koju ljudi vidiš, ne znaju mnogi da on je snimao neke pesme. Buca Jovanović, danas majko ženi svoga sina. Da malo razrepršamo emisiju. Pa malo, ajde sad, raspali. Majko, ti ponosna budi, ti ponosna budi. Nek ti srce ispuni, milina, ispuni, milina. Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Pokazali smo, znamo, ne mora to sad. Znamo o čemu se radi, jel da? Ah, to je to, veselo, veselo. Da, ajmo. Dovoljno? Dovoljno, vrti se, vrti. Ovdje gledamo ove slike dok mi sačekamo njih. A isto jedan stari majstor, sjajan pevač. Mislim da smo ga videli malo pre na jednoj od onih slika. Safet Isović, kada moja mladost prođe. Kada moja mladost prođe, magala kad zavlada, kad nestane rose u jesenje dane, čekat ću te tada. Čute tada. Bravo, majstori, bravo. Sad im da li ja mogu da odgovorim izazovu, da vidimo šta će sada da bude. Ja sad imam ovakvu. Teško je još produkcija, znam već kako oni razmišljaju o svemu. Pa da, znam, točno.
Mora meni uvek ovakve koske. Mora meni koske. Koske uvek, a? Mora meni koske. Znači, ne znam šta je zapalo. Bilo je 3-4 koskice. Zorica Brunslik što ne dođe. Znači, vi stvarno, ljudi, bre, vi nemate, bre, duše. Sviraj, ajde. Sviraj. Ne dođeš da me pitaš kako živim sama, što ne dođeš da mi svane, bez tebe je tama. Što ne dođeš, obećao si bar jednom da se vratiš, da mi dane u samoći razgovorom kratiš. Što ne dođeš, obećao si bar jednom da se vratiš, da mi dane u samoći razgovorom kratiš. Dobro je! Bravo za nas ovde! Ne, odoleli smo, odoleli smo. Veliki su izazovi ispred nas postavljeni, ali mi odolevamo. Rade, svaka čast. Mikice, svaka čast. Stvarno, dobro je bilo ovo. Dobri su zadaci bili ovoga puta. Potrudili ste se da komplikujete, nažalost, svih oni koji su mislili da mi nećemo znati. Mi smo se snašli. I zato, za sledeći put ćemo videti, možda bude i nešto komplikovanije. Nešto što mi ne znamo. Ne, spremit ćemo nešto. Molim te, znači, pa ti si uvek spreman, nije pitanje, oni su gore kvarni. Ti si super, ti nisi problematičan. Hvala. Meni. Hvala ti još jednom na ovom vremenu koje ovde i na ovoj lepoj muzici koju nam donosiš svake emisije. A mi sada slušamo jednu pesmu koju smo spominjali ranije u našem razgovoru pred emisiju i tako. Jedna sjajna pesma, jedna od mojih omiljenih pesama i sada na moje veliko zadovoljstvo, Lepa ženo, moj životni druže. Baš na svadbi mog najboljeg druga. Sreli su se ta pogledi naši, iz očiju nestade nam tuga. Sreli su se ta pogledi naši, iz očiju nestade nam tuga. Nikada se ne zna gde i kada, gaziš trnje dok stigneš do ruže, al sigurnost ja vidim u tebi, lepa ženo, moj život i druže. Al sigurnost ja vidim u tebi, lepa ženo, moj život i druže. Sreli smo se ko u nekoj priči, smejali se dok muzika svira, jer moj život na tvoj život liči. Smejali se dok muzika svira, jer moj život na tvoj život liči. Nikada se ne zna gde i kada, gaziš trnje dok stigneš do ruže, al sigurnost ja vidim u tebi, lepa ženo, moj život i druže. Al sigurnost ja vidim u tebi, lepa ženo, moj život i druže.
godina brzo prošla, od poznanstva još brojmo dane. Jesi stigla, sprema nam se svadba, uskoro će i naše venčanje. Jesi stigla, sprema nam se svadba, uskoro će i naše venčanje. Nikada se ne zna gde i kada, gaziš trnje dok stigneš do ruže. Al' sigurnost ja vidim u tebi, lepa ženo moj život ti druže. Al' sigurnost ja vidim u tebi, lepa ženo moj životni druže. Što ste mi najviše svidjelo od svega toga što si obišao? Gdje ti je bilo najljepše u svetu ovo što si sve obišao? A, Australija. Australija? E, evo nas. Da. Australija je bila jedna od zemalja koju si obišao. I tri puta sam bio. I obišao si, inače, većinu sveta. Malo prije smo vidjeli i slike. Međutim, kako je izgledalo tada družiti se sa ljudima u Australiji? Da li je tačno da si tamo zbog Tome Zdravkovića u Australiji izgubio pare neke na kocki? Pa, izgubili smo ja i on. Koliko? Pa po jedno 5000 dolara. U dobro, sitnice, šta je to za vas? Nije to ništa. U to vreme? Da, da. 5000 dolara u to vreme, koliko bi to danas bilo? Pa bar jedno 15, zbog inflacije. Pa ne znam. To je australijski dolar. Da, ali svejedno. Pa da. Inflacija je svuda, znači. Pa i šta je bilo? Jeste kockali mnogo? Ne, na pokeru, ne, nismo. Šta? Konje smo igrali. Aha. Konje. Kladili ste se? Da. I ništa, konj. Da. Crko konj. Da. I crko konj. I a, ništa. Da, sve je to život. Ma jeste to život, nego, znaš, žao mi tih para. Da, žao to mi, jeste. Grota. Ne, da. Grota. Imali smo dobre honorare, nije ništa strašno. A inače, Australija ti se sviđa iz kog razloga najviše? Pa sviđa mi se prvo socijala njihova. Mm-hmm. Mislim, ja to gledam malo dalje. Mm-hmm. Ne samo ono, drugo je ti kad odeš tamo i gostiš sve to uvijeno, levo, desno, ono, kad bi ostao da radiš tamo i to. Ali je ipak dobro. Naprimjer, tamo čovjek koji ima petero dece, više mu se isplati da ne radi, da nema posla njegovog i prima pare zbog te dece, nego da radi. Stabilna država u prevodu, da, znači vodi računa, socijalno pravedno. Ali s obzirom da sam bio tri puta, sam bio sa Radojkom prvo, pa i to bez honorara smo prošli opasno. Tad smo i pokojni Buca me zvao da brojimo pare kad sam donao. I koliko ste izbrojali? 31.000 maraka za mjesec, za dva mjeseca. Fino ste vi to izbrojali, da ti ja kažem, ja uopšte nemam... Kad je dođi Grbo da brojimo pare, ja kažem pokojne ženi Olgi, rekao, zbao me Buca da brojimo pare, ajde, kaže, idi. Idi broj, šta sad, nije to tako loše. Ima i gorih poslova, da ti kažem, od brojanja para. Nego, kad smo već kod toga, zovete Buca, pričaš o Radojki, o tim druženjima nekim, ima li danas tih druženja? Koliko danas stižeš da se družiš sa svojim prijateljima, a kako su nekada izgledala druženja? Pa, zadnje vreme ne. Ja sam u ovom poslu. I sasvim drugo okruženje. Pre, na primjer, 3-4 godine sam stalno bio u Krčedinu, ja i Šaban i društvo. Mislim, možda to niko i ne zna, ja sam sobio sam električar po zanimanju. Ja sam cijelu kuću Šabanovu sam uradio struju, 75 cijeličnih mesta. To sam sve sam uradio za 6-7 dana. Koliko si naplatio? A ne, to je moj udeo bio. Aha, ti si to na mobu je zvao Šaban. Da, da, da. Da, zapravo, da, to se kod nas tako kaže. Da, da. Paško je učestvovao kao poslovođa u gradnji. Te neke grobove smo pravili da se kuća ne pomera, šta ja znam, zbog što je u koritu Dunava. Aha, to su neke kao pontone, nešto dublje kopali, šta li već ste pravili. Da, dobro, dobro, dobro. A reci mi, tak druženja po Krčedinu su ove kovečene u jednoj pesmi. Pa bih ja sad volio da čujemo ovde pa da te pitam neke stvari. Ajde, mogu li zamolim kolege svoje samo da puste jedan refren? Miša Šaban kuka rade, iz Dunava ribu vade, vezani su kao lanci, pecaroši i pijanci. Miša Šaban kuka rade, iz Dunava ribu vade, vezani su kao lanci, pecaroši i pijanci. E pa dobro.
da vidim, ko su ljudi iz ove pesme? Dakle, ko su Miša, Šaban, Kuka i Rade? Dobro, Šaban znamo ko je i znamo ko je Rade. Da. A ko su Miša i Kuka? Kuka, Miša je violinista iz... Svirao nekako Dragan Aleksandrić u orkestru, nešto prateće violine. Mislim, to inače, za ljude koji ne znaju da, preko. Inače je u Filharmoniji svirao. Mm-hmm. A Kuka, to je sadašnji prijatelj Šabanov. I inače čovjek koji je, instrumentalista, Frulu je svirao i snimio je čuvenu onu pesmu Svira Frula, ide Kuka. Da, da. Tako je. E sad, a onda umeđu vremenu je došlo do toga da su oni sada prijatelji, je li tako? Da. Pošto je, da pojasnimo. Kukin sin, Bojan, oženio Ildu. To je ono što ljudi ne znaju, a ne znaju također da su njihovi očevi zapravo ovekovečeni i pecali zajedno, to je ono što šira javnost ne zna. I ono što ne znaju, ti si svojevremeno ovu pesmu snimio za sve njih i sad me zanima to. Kažeš pecaroši i pijanci, pa takmičili ste se u raznim disciplinama, jeste li bili uspešniji kao pecaroši ili kao pijanci? Mi smo tu jednaki. Jednaki. Ko je bio veći pecaroš, ko je bio veći pijanac? Pa, pecaroš i Miša i Šaban, najbolji. A od pijanaca, ne znam, oni su... Šaban je više puta folirao, on je pio, ali folirao. Ja sam pio baš ovako prilično dobro, ali samo jedno piće. Kako folirao? Pa neko pije, pravi špricer, ovoliko sipa vode, a ovo malo vina. A tanak? Da, da. Aha. Ili kad pijemo Tuborg, onda popije dovde, kaže daj mi ladno. Aha. Da. Aha, pa dobro, ali to je iskusno. Da. Namazan je on. Da, da. Namazan je on, znači očigledno. E, a s druge strane, kako si izgledala ta družnja? Po koliko ste znali tako da odsednete nekada? Znači... Pa znaš po koliko smo znali da odsednemo? Sada pričamo van Krčedina, a u Krčedinu kako je to? Ujutru, pa posle preko dana spavamo, pa ne idemo na pecanje, pa trebali smo da idemo. A kako diješ onako mortus? Pa pašeš u drugom nije baš. A inače, ranije smo znali da počnemo u Šumatovcu, ja i Šaban i Rade Vučković i mog pokojnog brata zovemo, smo sve pare potrošili, nemamo više para. Imamo kuće, ali gdje da ideš kući, posliješ da izađeš. Ne, ne, pa kuće ako dođe žena te videla i onda si ukače. I moj burazir, kad sam kazao dođi u Šumatovac, nemamo više para, tu smo ja i Šaban i Rade. A moj pokojni brat dođe sve pare ponesti od kuće, ovakav što, koliko ima, kaže, otkud znam da niste nešto razbili. Ili... Poznajući kakvi ste vi, lepo je on to predvideo. Ne se dešavalo da razbijete ponekad ne, nešto, da ne, pravite te ne, vrste ne, gluposti, ne, ne, a? Ne. Dobro. Dajde pričamo sada malo o sadašnjosti. Ti sada vodiš taj dom za stare. Kako si došao uopšte na tu ideju da otvoriš to? Ta žena, ona je medicinski radnik, mislim medicinska sestra, koja je inače radila 27 godina na internoj B klinici. Iskusna sestra, jedan posvećen svom poslu. Tako da nije ništa bio, ja bih mogao to da, kad uložimo para i ništa. Inače, ona je glavna tu, što se, ja sam tu malo zajedno sa njom za nabavku, ako treba nešto se ide u apoteku. Lepo je. Ne, elektriku, kažem, elektriku isto da, kad zatreba. Dobro, kad popravi nešto, ja sam iz majstorske porodice. Tako mislim, je, tako. Moj pokojni otac je bio gipsar i fasader, pa stric stolar, pa drugi stric stolar, pa... Tako da, pokojni brat stolar. Sve u svemu, vrlo ste vešti sa rukama, što bi se reklo u našem narodu. Yes. Da. Jane kaže, ja što ne znam ja pola stvari što ti znaš. Ne znam i da kuvam i da... Sve to me muka naterala. Pa dobro, nije. Samo muka nešto je i deo ljubavi. Da, da. I to je činjenica. Ove, da si ostao prosto udovac mlad i da se to desilo. Isto te neke teški trenuci. Kako je preminula tvoja supruga? Molim? Kako je tvoja supruga preminula? Pa ona je bila, imala je nefritis, bubrežnu bolest. I nakon toga, kako su deca to podnela? Imaš dva pa, sina? Teško, dva sina. Ovaj stari, on je tamo, pa nema, on je izašao pre možda 7-8 dana iz armije i treba je tog dana da počne da radi. Ovaj mlađi sin se, nažalost, se zbolao psihički malo ono, od majke, tako bio vezan dosta. Tako da, ja eto 30 godina gledam to tako da. Usaglasim da sam stalno tu sa njim, ali dobro, nije problematično mnogo. Tako da, verovatno, i ta moja profesija je bila da nisam morao da idem ujutro rano na posao, levo desno imalo se para, tako da sam mogao da ga pratim i da sve bude u redu. Imaš unučića? Imam unuku koja je pre neki dan položila, sad uvek pitam sina kako se zove,
ona je master zdala sa desetkom, radi u Lisinskom, gde je moj stariji sin kao profesor gitare, a ona je korepetitor, inače završila klavir na akademiji. Dakle, talentovani ste muzički, jer nije neko pomišljao da se bavi muzikom od njih ovako estradno? Ne. Ja sam, meni je Ratko Jovanović pokojni kazao, što ne uvedeš sina sa gitarom da krene na estradu? Ja kažem, on ne može na estradu jer nema tu žicu. Koja je to žica? Narodnjačka. Aha, treba tu komercijalno. Nema to. A inače je profesor izvrsan, on je ove godine ili za prošlu godinu bio, imao je solistički koncert na Kolarcu, bio pun Kolarac. Profesor godine u Lisinskom. Je li ti bilo srce kao kuće? Da, da. Siguran sam da jeste. A unuka je isto, sada je upisala specijalizaciju, da, šestu godinu znači. Sve o svemu, kakvi su tvoji dalji planovi? I ona se zove Olga po pokojnoj ženi. E pa, eto, ostalo je iza Olge ime, definitivno da živi što kroz unuku, što kroz dom. Da, tačno. Tako da, ostale su mnoge plus kroz decu, naravno, koju ste ostavili zajedno. Koji su tvoji dalji planovi, kažem? Baviš se domom, imaš li nameru išta da snimaš? Ima li pesama nekih uopšte danas koje bi ti možda snimao? Pa kada bi naleteo na dom, to kažu, ja imam nos da odeberem dobru pesmu. Ali kako bi naletao dobar tekst, onda bi rešio da snimim. Inače sam pre 10 godina zadnji CD snimio ono Kućica kraj reke i ono, to je, pratio me Patalo, a inače Mirjane Bukovčić tekstovi, Ratko Jovanović je pravio melodije. I tako ništa je. Sad, znači ne ilazi? Pa ne, mislim, ne bih hteo da pokvarim ovo što sam stekao do sada. Koliko često pevaš danas? Pa ide po tim humanitarnim koncertima, jer sad sam išao da pevao sam u Barajevu. A u domu kad pravite proslave, ko peva? Pa ne, obično oni mene gledaju na televiziji kad sam. Aha. A inače ponekad se ja zezam se imaju peva malo. Neka ajde, dođeš malo da razveseliš. Da. Pa dobro, u želji da ovo ne bude ipak poslednje, da nemamo samo to, nego da imamo povoda i češće da se viđamo, da snimiš ipak nešto novo, da naiđe takva pesma. Meni ne ostaje ništa drugo da se zahvalim za ovo izdvojeno vreme. I da mislim da ovo vreme meni je zaista brzo prošlo, ne znam kako je tebi bilo. Jeste, odlično je. Hvala Gorane što si me zvao. Ja kažem, eto, da nije tih televizija, da smo ostali samo na RTS-u i ja bi sam sebe zaboravio. E pa ne, mi to nećemo dozvoliti ovde, mi na Grandu to ne damo nikako da se veliki ljudi i velika dela zaborave. Tako da, još jednom hvala ti na izdvojenom vremenu i nadam se da ćemo se sledeći put videti eto sa nekom novom pesmom, a ako ne vidimo se svakako mi ovako negde već u privatnom društvu. Izuzetno mi je bilo zadovoljstvo što si mi bio gost. Također. A mi za kraj slušamo još jednu od pesama, pogledajte koju.
oči smene i skriva što mi srce golišće sada mene i skriva što mi srce golišće sada mene.